Neda i Neron. Sećate se priče o Neronu, Minji i Nedi? Ideja o udomljavanju psa svima se svidala, ali niko nije računao da će Neda da se uplaši. Baka i deka su saopštili da su udomili crnog psa sa najlepšim okicama. Minja je bila tužna jer se plašila da će Neron da otera Mikija, žuto-belog macana koji je već dugo bio član porodice. A Neda se toliko obradovala. Njene oči su se odmah raširile od sreće. Od uvek je želela psa. Tog dana je skakala po dvorištu, zamišljala šetnje, igru i dug razgovor sa novim drugarom. Pas se zvao Neron. Bio je crn, veliki i imao je rep koji nikada nije mirovao. Ali kada je Neda prvi put izašla u dvorište i videla Nerona kako veselo trči ka njoj, nešto se u njenom stomaku steglo. Neron je skakao, lajao od sreće i želeo da se igra. Ali Neda je napravila korak unazad. Bio je preveliki, prebrz, previše glasan. Neron je samo hteo da se igra, ali Neda se uplašila. Sakrila se iza bake, a srce joj je lupalo kao malo zvonce. Sledećih dana je Nerona gledala samo iz daljine, iz kuće, kroz prozor. Kada bi on potrčao, ona bi se ukočila. Ne moraš odmah, govorila je baka. Svako prijateljstvo ima svoj ritam. Jedne večeri, dok je sunce polako tonulo iza brda, Neda je sama sedela na stepenicama. Gledala je kako Neron leži pored svoje kućice. Bio je miran, tiši nego inače. Tada je odlučila nešto važno. Sutradan je izašla u dvorište sama. Neron je podigao glavu, ali nije ustao, samo ju je gledao. Neda je stajala daleko i to je bio prvi mali korak. Svakog dana Neda je išla do njegove kućice. Prvo je stajala nekoliko koraka dalje, a onda malo bliže. Nekad bi samo sela na travu i pričala mu o svom danu, o školi, o snovima, o stvarima koje je govorila samo kada se osjećala sigurno. I Neron je slušao. Nije skakao, nije lajao, samo je slušao. Jednog dana Neda je skupila hrabrost i rekla: Nerone, sedi. I Neron je seo. Nasmejala se. Pokušala je ponovo: Nerone, lezi. I on je legao. Tog trenutka nešto se promenilo. Neda je shvatila da je njen glas jači od straha. Da Neron ne želi nju da plaši, samo želi da je voli, da se igra sa njom. Vremenom su se zbližili. Neda ga je mazila, bacala mu lopticu, šetala ga uz ogradu, pored reke, a Neron je slušao samo nju. Kada bi ga drugi zvali, okretao bi glavu. Skakutao je kad Minja prođe pored njega, grickao Minju, ali Nedu nije. Sa Nedom je bio pažljiv. Kad bi Neda šapnula njegovo ime, odmah bi došao. Ostali su nerazdvojni. Uveče bi Neda sedela pored njega i naslanjala glavu na njegovo krsto. A Neron bi tiho uzdahnuo kao da je govori: tu sam. I tako je jedna devojčica korak po korak pobedila svoj strah. Strpljenjem, tišinom. Pravo prijateljstvo dolazi kada veruješ, otvaraš srce i ne bojiš se malih koraka. Laku noć.